Evo, ako kažem, čuli smo se preko video poziva, bila je super cura. Tak je otkrio detalje njegove afere sa Teodorom Delić, pa priznao da ne veruje opstanak njene veze sa bebicom. Nenad je porodičan čovek, dok ona voli da... Tri tačke. Šta ti, Slađo, kažeš na ovo? Pa, ja kažem da, videla sam to, gledala sam šta je izjavio Taki. Da, kad je ona bila to na ovom... Gde je poslednje ovo putovala, ne mogu da se setim. Da, Tajlanda nije. Da, ste čuli preko video kola, to znam. Da, oni su se redovno čuli i viđali kad god su imali vremena. Znaš, ja sam to uglavnom znala kad ona ide s njim. Mislim, ništa to nije bilo javno, a što se... Tajno, to jest. A što se tiče Nenada i njihove veze, njegove i njene veze, čisto sumnjam da će da opstane. Iskreno, ne verujem u to. Kako ti je to veza? Kako ti oni deluju? Ipak si ti neko ko je provodio vreme unutar bele kuće sa njima i sigurno možeš da vidiš bolje nego mi s polja. Pa nikako mi ne dobro. Nikako mi ni to. Meni je sve to samo veza nije. Ne znam. Zašto? Meni se ne sviđa ta veza njihova uopšte. Ja mislim, da kažem, na početku je i okej bilo, ali to te tuče malo, te svađe, ta vređanja, te uvrede. Ja, na primjer, evo šta sam ja zamerila Nenadu najviše. Kad je, i to nikad, ja ne mogu to da zaboravim, bez obzira što ja sad sa Teodorom ne pričam i što nas dve nismo u dobrim odnosima, meni je to bilo jezivo kad je on njoj vikao, znam ja tvoje ranije radove, pa ja ti mama isto to što i ti, mislim, ja te uvrede koje sam čula u životu, ja i Milan smo imali i rasprave i prevario, nikad u životu ja takve uvrede od njega nisam čula. Tako da meni to uopšte ne liči na ljubav, da ona, prvo ja ne bi mogla isto takođe da udarim čoveka koga volim, niti on mene ikada vređao, ne bi dozvolila da me neko tako vređa. Ona to njemu neće oprostiti sigurno. Ona to sad njemu prividno ćuti ovde dole. Da li zato što jednostavno je navikla na njega ili ne može da funkcioniše sama bez njega u realitiju, to ne znam. Ali znam da nije verbalno jaka, tako da ne bi ona mogla da izađe sa nekim osudama i nekim napadima, ne bi mogla baš da izađe na kraj, to sam sigurna. Mislim da je on samo eto negde da... Da je štiti, kao ona njega gleda kao neki oslonac u realiti, kao da je štiti, jer stvarno nju ne smije, mislim, nju niko ne dira zbog njega. A da li se ti negde osjećaš da je ona prodala vaše prijateljstvo upravo zbog te ljubavi sa bebicom ili ne? Pa nije on meni tu, ja sam prvo na početku kad sam izašla, sam rekla da, mislim da je Nenad kriv, apsolutno ne. Nije kriv, onda kad sam sela malo razmislila, apsolutno je samo i jedino ona krivac što je to naše prijateljstvo, jel te tako, propalo, jer ona je izabrala taj, kako da objasnim to, ona je izabrala taj reality mesto prijateljstva, eto. Ona se samo fokusirala na reality, ok, umeđu vremenu je verovatno i zaljubila se u bebicu, ali svejedno, nema tu opravdanja da ona svoju drugaricu otkači zbog bilo koga. Ja nisam, naravno, svoju porodicu, ja sam sa njom bila uvek. Nisam nikada nju otkačila zbog porodice, na primer, da kažem. Tako da ona je uvek bila tu uz mene, u dobro i zlu, kao i ja uz nju. Evo, Joco, što mi je ovo interesantno, toliko toga, nekih svežih informacija iz Bele kuće. Dodat ću još ovo osobno to da si ti bila unutra i nekako možeš mnogo bolje da sagledaš sliku nego mi koji gledamo preko malih ekrana. Da li si ti osetila emocije između njih dvoje, između bebice i Teodora? Osjećaš li tu bilo koji fluid, znači i sa jedne i sa druge strane? Pa... Joj, ne znam šta da kažem. Ja nešto nisam u poslednje vreme, baš od tada, od kad smo se ja i Teodora posvađale, baš uopšte nisam obraćala pažnju i toliko su mi bili, ne znam, odbojni kad ih vidim. Ja ne vidim tu, nekako ja ne vidim tu ljubav između njih dvoje. Ne znam, ne vidim te varnice. On leži, ona nešto leži preko njega. To nije ona. Ona je devojka koja je, to je ono što je Taki rekao, ona je živahna. Ona nema mira ni 5 minuta, ona zove, ajmo na kafu, ajmo ovde, ajmo da šetamo. Ona nije taj tip da sedi, da leži, da nešto, da bude statična. Nenad je, što bi rekao, više porodičan čovek, on ima i decu, a Teodora je
što bi rekli, mlada devojka, u gasu ona voli uvek da joj se nešto dešava, da ide, da joj ne bude dosadno uglavnom. Meni ta veza sa njim, zašto ja kažem, meni se to ne sviđa. Njena majka viče ljubomorna. Što bi ja bila ljubomorna, ja kući imam, ja sam ostvarena žena. Ali nekako to mi nije Teodora, ona je energična, ona je puna života, ona voli i da se zeza i da... Slađa, ali moram nešto ti kažem. Mislim da nisi bila kompletno iskrena prema nama. Neću reći koja tvoja drugarica. Mi je upravo pustila poruku i rekla je, Anči, to je pravi prijatelj. Živa neće da kaže ništa, makar crkla, zato je obožavam. Nije cinkara, gospođetina je. Joci, bio si u pravu. Ti si nanjušio da ona ovde nešto skriva. Ja sam vidio po gestikulaciji, po njenom blagom osmehu, ali dobro, pretpostavljam da neće javno da iznosi detalje, ali ja se nadam da će se tokom emisije opustiti i da ćemo saznati nešto novo, jer nama stvarno trebaju pikanterije. I ekskluzive. Ali do tada, dragi gledalci, idemo mi na kraći blok reklama, pa se brzo vraćamo u studio.